Posle dve dame, na sceni će nam se pridružiti jedan gospodin, prodavac časopisa Lice ulice, za koji kaže da mu je puno pomogao da se osamostali i skloni sa iste te ulice. Želeo bi da njegova priča dođe do što većeg broja ljudi, a za sebe kaže da ga od drugih izdvaja to što nikad ne odustaje. U pitanju je Mirko Ondrik iz Samoša. Mirko? Dobro večer svima, ja sam Mirko Ondrik, dolazim tačnije iz Samoša, imam 25 godina. Pričat ću vam priču o magazinu Lice ulice i o meni kako sam se osamostalio, kako sam dalje krenuo kroz život. Prvi put sam se zaposlio u magazinu Lice ulice, to je bilo 2010. godine, tad sam preko sratista krenuo da prodajem magazin Lice ulice. Puno puta su mi pomogli da se osamostalim, da dalje krenem kroz život. Mogu reći da magazin Lice ulice za mene puno znači, što kao da kažem da moj dan na poslu, kako ja krećem da radim. Znači, moj dan na poslu počinje ispred Filozofskog fakulteta da prodajem zajedno sa studentima, da kažem, koji mi dosta puno pomažu da se osamostalim i da se usklopim zajedno sa društvom. Da, i mogu reći da sam krenuo da se bavim sa fotografijama. Kad sam upoznao Dragana Kujundžića preko sratista za decu i preko Lice ulica, tu sam završio svoj, ja kažem, kurs fotografija, imao sam izložbe svoje u Domu omladine, imao sam u uličnoj galeriji svoju samostalnu izložbu, mogu reći da sam jako ponosan za tu izložbu. Bio sam nagrađen za najboljeg prodavca 2016. godine, kao najbolji prodavac Lice ulice i da, ja kao što možete da pogledate iza mene. Inače, izvinite. Izvinite, ja sam se svakako zbunio, meni je ovo prvi put da javno pričam ovako ispred dosta puno ljudi. Meni inače, ova je moja grupa koja što možete da vidite iza mene, koje mi puno znače, koje su iz Lice ulica, koji su mi puno pomogli da krećem kroz život, da se borim. Da, ovo je inače... Izvinite, ne mogu više. Izvinite, meni je inače velika trema sad radi, ali nadam se da ste uz ovu kratku priču možda puno shvatili. Inače, ovo mi je moj profesor Dragan Kujundžić koji me naučio dosta tome u vezi fotografija. Jako sam ponosan puno na njega. Nadam se da je on ovde negde večeras s nama. Ako nije, nadam se da će ovo možda pogledati. I to je to što bih mogao reći.